Dobrodošao dan, dobri gledalci, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu renoviram mojim roditeljima stan, kupujem Geđi namještaj za njegovu novu kuću, pošto je uskoro završena. A i također danas mi je jedna samohrana majka zamolila za pomoć, tražila mi je da joj kupim sveske i ostale stvari za školu, za njenu decu. Tako da sam odlučio da joj odnesem sve to, a jedno veliko iznenađenje. Tako da hajde da vidimo njihove reakcije. O, siroti moj oče, to sam stigao sam da ti pomognem, siroti moj oče. Ili, kako bi se reklo, siroč. Sa bakom u akciji će zvati ova emisija da je renoviramo i pomažemo ljudima. Nije mi do emisije uopšte, trenutno. Ali se ne pitaš. Ostavit ćemo ove pločice, ima da ih isfulamo. Kako smo rekli, kako se to zove? Da ih fugujemo, fugovanje, isfugovati. Šta si ti pre pravi spaviti, jesi ti seštenik ili malter? Ma ja sam stručnik za sve. Ili malter! Tu smo da vam pomognemo i da vam promenimo život. Samo nema mnogo da mi promeni život, promeni ga malo na bolje, ali malo. Ne brinite se ništa, nisam ni planirao toliko baš da vam pomognem. A što ne bismo vrate izmenjali, to nećete, a? Ne, vrate su lepše ovo stara nego nova. Gde su lepo, ovo je lepa vrata. Kad se ofarba i kad se promene kvake. Ovo se raspada. Isprozivamo vam gajbu i onda je menjalo. Ne, ne, zbog knjiga mi nije padalo napred da ovo kreće u ovolike godine. A prošto je već četvrt veka čoveče kako nije krećeno. 40 godina! Kad već skidemo to, da sam da sredim. 25 godina je prošlo od krećenja. Da. Lažeš, ovde je bio ljigavac koliko sam ja bacio pa ste krećeli gore. Se sećaš. Već su prozor zmeri, vidjet ćete ovdje, stavit ću snimak od ranije da vidite kako ovo izgledalo ranije. Ovdje je baka prase započeo svoju karijeru. Tim prozorom je spavao baka prase. Jel ovako moji roditelji da žive, bre? Nemoj mi ostaviti kao čovjek, ne vidi ga. Pizno mi da napričeš kjerne ste. Upa! Pravi? Vidi! Pazi, gled, 50 centi, ovo zapravo vredi, drži, ovo je dosta para. 50 centi. Imamo još jednu prostoriju koja se radi, a to je ovo kupatilo. Kao što vidite, dizajnirano je za kepece. Nije, za kepece, nego za to babu i dede, oni su bili mali. To se kaže kepece. Njima je ovako bilo normalno. Pa dobro, ne baš toliko. Jeste! Pa bili su ovako mali! Ovakvi su bili! Čoveče, ima prostora da se napravi dobra tuš kabina, baš. Jeste, sa nekim klizićima, ono je staklena vrata. Sa klizićem sta, opa i klizića vrata, nije ti dovoljna mu šema, ono nego... Pa kad se radi, sine, da se... Nek se radi! Gle, ovo je sve od vlage, jel' tako? Pa valjda. Ti ovde bide, znači ljudi, ko kaže da bide nije potrebna stvar, nikad nije uživao u čistom dupetu bez suđera. Sada ćemo jednoj porodici odneti sve što je potrebno da deca krenu uspešno u školu, rančeve, sveske olovke i tako dalje. Ono što oni ne znaju jeste da ću im ja doneti to i da će dobiti 5000 evra! Hvala. Ja. Dobar dan! Ko je došao? Dobar dan! Dobar, Bogdan, drago mi je, Bogdan, drago mi je. Baba, prepoznala te, baba. Najveći fan, moj najveći fan. Mogu ja se ne modi, čini? Hvala. Traži, mama. Hajde. Gde si, brate moj? Kakav si, brate? Šta si uzelo te, brate, dobro, a? Je li dobro? Znači, uzelo sam sve što vam treba za školu, sam mi reci iskreno. Da li ti se sviđa ranac? Ova! Je li dobro? Čekaj, evo tebi ranac. Evo i tebi ranac, brate. Čekaj. Opa, je li dobro? Je li dobro, a? Dele. Uzeo sam ovdje lenjire, bojice, tempere, pernice. Imate i rock farm sveske. Imate i koliko hoćete ovdje. Opa. Je li gledate Dex Rocka? Da. E, sad ćete da imate najveće sveske u školi. Gledaj ovo. Rock fam. Čekaj. Evo je za tebe. Ja mislim da je ova za tebe top, je li da? I želeo bih da vam dam i 1000 evra za vas. Ne, tamo posla. Nemoj, izvolite, 1000 evra za vas. Nemoj, molim te, stvarno. Ovo je za vas. Hvala. Prvo sa mojom mamom dok sam živjela i sve to bilo super, dok mi se mama nije razbolala od raka. I onda smo bili u braku, sve je bilo normalno. Dok ovaj nije operisana, la la, šta je posle dalje bilo, on je našao drugu. I tu smo se mi rastali.
On je živeo ovde u stanu, ja sam otišla kod mojih, koji je duplo manji stan nego ovo sa decom, da se sklonim, eto, neka izolata. Bilo je i nasilje, bilo je svega, nikad nisam to prijavljivala. Iz razloga što dete treba da ima oca, ja sam odrasla svog roditelja i mislim da treba dete da ima oca. Dve godine se sudimo za to, razvod braka više, ne niti šta daje za decu, ne apsolutno ništa. A čega sad živite? Od socijalne pomoći samo. Koliko iznosi, koliko? 24.000, imam papir ako hoćeš da... Napisala si mi da je majka pomagala dok je bila tu. Moja mama je pomagala dok je bila živa, samo ona, nema nikoga drugog. Zato smo mi došli ovde da vam pogoramo malo, uzeli smo stvari ovde za školu. Nama je samo bilo bitno za školu, ali stvarno... Daj su tu 1000 evra da se nađe, ali ono što hoću još da dam jeste još 4000 evra za vas. Nemoj, molim te. 4000 evra. Nemoj. 4000 evra za vas, da, imate da se snađete dok ne stanete na noge i sve ostalo. Tako da, eto, imate 5000 evra od mene. Hvala ti puno, Bogdane. Pazi, svaka pomoć što se tiče, jedino imam dobre komšije ovde što mi pomažu, pošto sam bila i 2 meseca i bez struje. I svašta nešto. Sad neće biti ni meseca bez struje, da nema više ni meseca vode bez struje. A znaš kako, ne možeš, ja kažem, kaže plati struju, kako da platim 30.000 dinara, 30 i nešto sa zajedno sa roditeljskim dodatkom za treće dete, mesečno, kako moraš da im kupiš da jedu, moraš da ih obučeš, moraš... Zato sam i kako se zove, odlučio da vam donesem i ovo. Tako da imate za školu. Mislim da su obezbeđeni za školu full, ima sezaka za cijelu godinu, nisu mogli se odlučiti oko ića, pa su uzeli jolok i senski i sve. Imate 5000 eura, tako da nadam se da će vam to da pomogne. Hvala ti mnogo. Kako zove, da stanete na noge i da vam olakša trenutnu situaciju. Ja sam prijavila nasilje u porodicu, pošto je na dete krenulo, što je uradio. Ne, to je uživ. Veliki pozdrav za... Dexa, također sam čuo da krećete u školu, tako da hoćete poželim srećan polazak. Hvala što da gledate. Ko je to? Ćao. Ja, vidi, Dex Rakvaz je pozdravio, ej. On je faca najveća, jel da? Je ti on omiljeni youtuber, priznaj. Jeste, a tebi? Ha? Jeste. Iskreno, mnogo će veći čovjek nego neko ko se tamo hvali i snima. Znaš na koga misli? Da. Hvala. Znaš na koga misli? Hvala ti puno. Ništa, nema problema uvijek. Vidimo se, sve najbolje. Želimo sve najbolje. Ništa, gledat ćemo klipove, šta radimo, kako se odužimo. Drago mi je, čao. Budi dobar, brate. Što ste se postidali, a toliko? Kada će doći, da li će doći? E, a budite dobri, slušajte mamu, okej? Koga si rekla da ćeš da pozdraviš? Jesu se dogovorili? Anju Bla. Anju Bla, pozdraviš Anju Bla. Pa super. Hvala vam i... Hvala tebi mnogo. Vidimo se. Neba ti, hvala. Ćao. Videli ste kako žena živi od socijalne pomoći, 25.000, mesečno ima 4 dece, tako da nadam se da će ovaj mali znak pažnje da joj pomogne i da joj znači. Bez vas ne bi ovo bilo moguće, ne bih mogao da pomažem ovoliko ljudima, tako da hvala vam mnogo i hvala svima koji podržavaju live svako večer od 9.10 uveče na Baka Sepa. Evo ga Pečurka prvi put u klipu, brate moj! Znači danas te vozim, brate, po gradu malo, neću dugo te sad imaš posla i da mi kažeš šta misliš o mojim novim kolima, brate. Pa ovo su stara kola, brate. A kako stara, brate? Pa jebiga, mi se vozimo već. Pa ne treba to za klip da kažeš. Aha, a odlično su ti nova kola. Nisam te vozio u njima. Ne. E, sad ćeo. Idi s one strane, brate. Ja ću ovdje ulazim. Čuj, šta je ovo, jebote? Ovo je, bre, tvoj novi komp, te, bra. Jebiš me. Da. A? Jepeš me, a dobri smo. Ovo mi više liči na usisivač, bebato. E, a ti ga monitor za komp? Nije imao manji, a? Nije. Čekaj, ja ti služajte. Tastatura i evo ti miš. I... Gde treba da nosimo ovo, brat? Kome si kupio? Bomba, kompjuter ima 460 grafičku, mislim da je vjerojatno ništa ne znači. Špansko selo, brat. Svaki dan smo live, svaki dan igramo Counter on kada treba da igramo... Kako ću sad da ih šurim, sine? Ajmo, nosimo to u kola, brate, da te ja ispratim, da me ne smaraš više. Če, ozbiljno si, ja? Ozbiljno sam. Bože, budale, majka. Sami se pre budale, uzeo to meni za igrono, nemoj posljedno. A pomislio je da je stvarno za njega, porez. A dobar je prank, moraš pridat. Ma to, pridat. Možem te, bre, ajmo, vozi tamo tvoje kombre, bre. Ma jedi, ja ovo nosim kući, pa da li je moje, nije. Pešaka, ba to! Ja sam blizu!
Komšu, mogu ja ovo na 5 minuta samo? Stižemo na otvaranje kod bake u Jagodini. Prvi 10 mušterija će dobiti 10.000 dinara i sad ćemo vidimo kako to izgleda. Stumble guys lobby, te bra. Ej, ej, ću mi ovo. Ej bre! Evo ne, prva mušterija u Jagodini, brate, šta poručuješ? Bogu, brate! Neobična boja za tebe. Jel da? Da, ali lijepo. Ali uzmeš svakako da imam? 10/10, savršeno. Morski drip i da da, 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 da. Posljedna stvar je za tebe. Chanel. Da. Prvi put da otvoraš nešto Chanel, jel da? Da. Da, da. Okej. Okej. Mnogo je šatka. Jel da? Da. Ti se sviđa? Da. Aaaaaa. Muža na svijetu. Bukvalno još najboljeg muža na svijetu. Muž je nježna, kao za princeze. Pa jesi ti moja princeza. Pošto je Gejđina kuća gotova, ostalo je samo da kupimo nameštaj. Tako da smo došli da kupimo nameštaj! Gledaj Gejđi, brat. Odite lepo. Nadam se da je kič video. Au, brat. To je bilo to, ne kupujemo nameštaj. Ona je za krevet. Uzmi ti za kuhinju. Ovo je za kuhinju. Gedžo, uzmi ti, brate, za... Kupašilu? Za kupašilu. Uuu, Teora, gledaj ovo, a? Mi šoljicu jednu. Da ti se slaži. Ja može ovo, Gedžo. Može. Jel to to? I to je bilo to. Za kupanje, Teora, ovo je... Sipaš vodu pa se polivaš. Dobar dan. Da li imate možda neke krevete otporene na vatru, recimo? Otporene na vatru, nemate. Uuuu, Teora, šta vam bilo? Gle. Ako sam ja stao, staće porodica. Nećemo stati ovdje. A? Nećemo stati ovdje. Misliš? Da je probamo. Hajde. Neće. Može. Sve staće. Mogu da nosim ovo kroz radnju? Izvijete, ali imate možda veće korpo? Šta ti sviđa, brate, pričaj, hajde. Ovo je za tvoju kuću, ne za našu. Bukvalno, treba da izaberemo kauč. Tražim ugalno više nego kauč. Ovo su kaučevi, realno. Oklopilo. Da se raširi, naravno. Da, ne znam. Slomit ćeš, brate, polako. Dobro. Kako to, devojka, u treningu, a... Opa! A vi ništa. Ne, šeri, ima i to, da prostiš. Da. Bomba, to bi bilo to za ovaj video. E, još te vrlo najbolja cena. 110.000. Pa zato smo i uzeli, nemoj da se praviš. Ti je lud, tako, a? Ti je lud. Lako noć. Jeliću. Ide. Jeliću, zaspo, alo. Evo, gledajte. Deću. Ja, dobar te, bro. Ovo mi je bomba. Ja bi ovdje ostao ako možete posljednju pokupiti. Snimi da smo vratili sve kako je bilo, da ne bude posle seljačine. Gle sad ovo. Mora da ima, znači, dva ovakva, da bavate vas dvoje i treće dete. Gle ovu priču, braća. Uf, i oko je ga zatvorio. Ne, nego ovdje treba... Dobro, previše konja imate za tebe. Ne mogu se ustaviti. Meni je ovo koji igronica. Ovdje je ovaj fazon i ovdje se stavi dušek. Gdje je ovaj, brate? Ovi su nartikulisti. To je moj auto, ne diraj to. Krenu, znači, imate... Ne, gledaj, sve je okej. Ali ovo, da nije mala psihopriča. Šta je ovo, duše, probušene lopte na zemlji. Šta je ovo, bude? Se probudim i se uplašim. Treba bi je sve na ovom spratu. Tamo. Vidi kao šta radi, brate. Hoćiš to? Hoćiš? Neću. Da, uzmano da nosim. Nemoj sad da se praviš, nemoj. A ti je roze omiljena boja?
Ne, nisam ženska. Evo ti ćebe bomba, te vrat, nosi. Malo da pevamo. Treba pozivamo jorgane, treba pozivamo sve to, brat. Ne stoje ništa ovdje. Ovo bi stalo. Ajde. Ponesi. Nosi. Nosi. Druže. Antireklama. Jel, čekaj, a čekaj, jel ovo ide? Jel ovo ide s kuhinjom? Prije krevet ili ide u javnost? Do sad nije bilo kupatilo u kući. Da ga okrije. Do sad nije bilo kupatilo u kući, napravili smo kupatilo, napravit ćemo tuš kabinu, napravit ćemo sve, fu. Čak ja mislim da smo radili malo preveliko kupatilo, ali da ima mesta, Teora, da ima, Teora, tu. Kad je bilo loše, kad je već. Teora, da može se i kaki i tušir u isto vrijeme, Teora, pa je ono jasno. Je može ovaj, brati? Može. Može, može da stavljaš stvarčice. Ovdje možeš četkice za zube, možeš gaće prdave tu da ostaviš, brate. Vidi me soft close. Ne. Ako si ljut, Gedžer, si izgubio fudbal ovako. I ništa. I ne može da si ješ šta. Reći kao vam priča, Borac. Gumen još. Daj da ga. Ali ovo je dobro jedino ako nemate kera jer bi vam upišavao kuću svaki dan. Da. Sad ćemo ih istrugati, ovo ćemo dostati ovdje. Da. Igram šah sa njima. Da im neki pas zapiša, Borac. Da imaju ako igre igrice. Sad idemo stok, gdje si jedan. Vidiš ovaj, brate, reklama. Ljudi, ako vam treba neko da deli letke, mali radi bombu. Radio mi adrenalin. Cenina. Šta? Šeri. Možeš se koristiti. Ovo košta, brate. Hoćeš pisoar, brate, ili veće šolje u gajbi? Sam nisi, koliko je ovo tebe? 20k. Ili hoćemo veće šolje? Da, hoćemo da uzmemo pisoar ili veće šolje? Šta više voliš? Što više voliš? Ovo ti je malo nezgodno, ali voliš ovako. Što voliš ovako? Voliš ovako? Ili voliš da sedneš? Sedem. Voliš, znači ne voliš treći da kenjaš? Ne. Ne, znači... Treba probaš. Pa, vidi što ribu na... Za delića. Za delića. Moj tip, ima ruke i noge. Osjećam se kao kod kuće. Dera, bukalo. I ako može Coca-Cola i ovo. Lepo oranđa ako može, brad. I šta kaže da sema? A? Šta kaže? Šta je tamo? Ovo je čak možda bolje jer ima prostora za noge ovdje, vidiš. Ovo mi je okej, mislim da je ovaj najbolje, a? Može ovaj. Može ovaj. Znači imamo i 100, ostalo nam je još da uzemo tuš kabinu i... Ima ovdje televizora, šta misliš? Ovo ti je kupon za 30% popusta. Izvali, brate. Znaš ono u filmovima kad kažu, sad ću ja to brzinski da vam otvorim. Ne, imaju fireball, imaju fireball. Au, ne, pokušavaju da ti spreče, Ušao si. To je to, idemo. E, brate, treba nam neki o... Šta ćemo od... Jel ovo za magine, da sve? Došao si mi na Megan, djeto. Nemojte. Sad ću te ubiti. Nemojte. Gledaj, deću. Tamo je? To? Isprobaj je. Da vidim kako ti leži u ruci. Ludilo, brate. To mu je to za kuhinju. Drži ko... Da. Jere, kakav debil. To nismo. Stavi to. Znam kako će neće ispasti. Bro! Dobro. Niša, dođe to od kuhinje, idemo dalje. Vratite to u svet, momci, nemojte se zavitlavati. Što mi što? Dobar dan, što mi? Ja, hoćete vi to na Megdan?
Pošto ima mesta u hvatilu dosta, treba nam korpa za veš. Nijete gde da stavljate prda veš pre pranja, pošto će biti mašina za pranje veša. Aha! Ti si meni Tokio, zbog tebe ću ubit, zbog tebe ću kras. Hoćeš roze ili sivu? Sivu. Ne, lažem ti se roze. Nemoj da lažeš, uzmi rozu i lepo reci. Uzet ćemo rozu. Uzet ćemo rozu za pranje veša, za prde veša, idemo dalje. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Čini li niko rasani po rozoru, a? Tevra živjeli? Tevra bajati. Bajati je, bro. Krši mi ova pekara. Da, da, da. Gledaj, šerpa sa providenim poklopcem, možda vidiš dok ti se kuvaju jaja. Ođe bananu, aj pridrži mi bananu, Gedro. Gedro, pridrži mi, pridrži mi bananu, Gedro. Sedam. Što kaže? Sedam. Teđo, vidi ribu, buraz. Kakva riba te, bro. Kakva riba. Vidi kakvu, reci, bro. Kakva riba, brat. Kakva riba. Alo, bre, ubi nam živu ogradu. Da ga istrolujemo, pošto ima solarne panele, mu stavimo suncobran gore. Nema tople vode! Nema tuš kabine. Nema tuš kabina? Ne ima. Znači, glavno se u Novom Sadu ne kupaju ljudi, da šta je ovo red? Pa kao. Da se primetiti ga. Kao? Kako se čini ovaj ormar, a? I to bi bilo to što se tiče kupovine nameštaja za Gedžinu kuću. Idemo sada da unesemo nameštaj u Gedžinu gajbu, a mi se vidimo posle. Pa. Iscimao sam Boleta da mi pomogne da ponesem neke kompove, ali ono što on ne zna jeste da je jedan od ovih kompova njegov. Ole, brate, možeš sad neki kompjuter da nosiš kući jer je to tvoj komp, brate. Ajde, veseli. Vaj. Veseli. Vaj. Kakare. Ali imaš i ovdje slušalice i miš i tastaturu. Kaj ste vi glave, brate? Pa što je rekao, što ja da vas vozim, brate? Što rade ovi kreteni? Da, kao nosi komp za kancelariju, za pljeskavice, zbilo. Čekaj, slova komp je moja ili? Drugi sam uzao da ne posumnjaš. To neki komp treba ga vratimo sad. Brate, evo ti monitor. 24 inče. A čekaj, koliko je herca, bre, ovo? Pa, brate, vjerojatno 22. Ha? Ne lupaj, ne lupaj. Brati, ima kola mi gekno, buraz. Od otvaranja, brati, Jagodini čačka... Minus 300.000 evra! Čuo sam da ti je pregazila neka guma. Da. Neko ti gurnuo i... Ja sam te pregazio. Da. I jesi ljut na mene. Hvala ti. Zato što si mi oprostio, ja ću tebi sad nešto da dam, stani! 10.000 dinara, izvoli, brate! Dođi ti vi kod bake da vas pregazim, da vam dam pare. Iskreno, najozbiljnije izgledajući lokal, pogledaj to, mi imamo kao ovu policu za vina, u stvari su stavili Coca-Colu. Imamo i novi sistem poručbina, ekran, znači jači smo nego Mac, sve ide brzo, brzo, najbrže. Od kad čekaš? Pola 11. Pola 11. Čakuni se, sve imam prste. 16. Laže, viš lo, kao da lažeš. 10.000 dinara za mog brata najvećeg! Alo! Građani zovu, hoće neko da pogine, kiša pada, razumete? Mora to nekako da se sanira. Šta ideš, brati, jedeš kineru? Dobar telefon, murazeru. Čekaj, 10.000 dinara, brate! Ja sam ti se ne ***e, bilo! Pa ti mi daš telefon. Čaj, strne, ej, ej! Jel radi? Pa ne! Čekaj, sad ćemo to da regulišamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Jel 9 dovoljno za novi telefon? Ništa! Nemoj da plažeš više! Nema plačiš! Ej, pregrip, pregrip, pregrip! Ne, osmi! Dakle! Spremni, na me! Čekaj, nismo još spremni, Maro! Nismo još spremni, brate. Imamo jedno...
specijalno izdjeljenje za Ljafa, brate, jer je izabrao ovu igru, brate. A jes dobra igra, majke. Jes, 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 vidi glovo, ja! Čekaj, jel ovo glovo dobio nov kompjuter za mog brata, ej! Demna, to je za tebe! Da ne možeš ja kukat kako ti lago je kao, jao, 64 tika, 20 FPS-a, piu, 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 piu! Brate! Čekaj, bakšiš za glovo. Stigli smo kući da vidimo kako sada izgleda stan posle renoviranja. Posle mog humanitarnog dela. Spasavanja. Posle spasavanja. Reci samo u kameru, koliko sam dobar čovjek? Koliko si dobar čovjek? Jaj, ko je to? Jaj, ko je dobar pas, pišnuo sam, ajo! I lego sam u svoj piš! Zdravo, pa konačno si došao! Vaš humanitarac! Pa naš humanitarac da vidi naš krš u kući! I glupka moj maj! Ne možeš o mom sudu da govoriš da je glup! Nije mi žao ovaj pas! Mama, ček, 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 dođi, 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 dođi! Uvedite nas, šta smo radili ovdje? Čekaj, šta je ovo? Mašina za sudar. Oš... Ja veš, veš, veš. Bravo, bravo, gospodin. Što ste stavili ovdje vaš mašinu? Pa zađu, neću mi kupati. Ne, možemo da zauzimamo naš renovirano kupac. Veranda, iskreno, od mene 8 od 10, jer mi ovo kvari dojam i veš mašina nema ništa. Ne treba da ocenjava ne ti čeče, kako si ovo renovirao? Ti kažemo kako si renovirao, da zvomar. Ja tebe docenjam. Ovo ti je okej, okay, nije loše, ovo može proći. Ne računajući onu fleku gore, što mislim dobro okreći. Prvi put, evo ga, prvi put se vidite. Mazite. Sljedeća prostorija koju imamo je... Prostorija je... Seratorium. E, kako zove ovdje, ovo mora se sredi. Pa sam... dobro, pa to je, mislim, sredi ga. Mislim, ja ne ovdje... Gde su kofe, gde su valjci, gde je farba? Nema, ali... Tu je lova! Nekada, sećate se kako je bilo kupatilo, postavit ću vam par storije kad sam kakio ovdje, znači krš. A gledajte sad ovo, znači, podno grejanje, respekt. Jo, nije vada uključeno sad, jer... Jao, jeste, skuvat ćemo se. 30 stepeni, pa vi niste normalni. Kupatilo. Pa baš je dobro, sorry. Pa brate mili, baš sam ga napravio, majke, ploče će sve full. Jesu plafon renovirali? Krečili, krečili smo plafon, zobi što kreči. Ludilo, brate, gledaj, original, dav, gazno žive. Ima tuš kabina, gledaj ovo. Ludilo, možda dobijem još jednog brata. A, kako se ove? Ja, idiote, budalo. Ovo je tron, ovo nije već za žone. A pogledaj ovo, molim te. Jao, prskavac za dupe. Pa ti budalo šta radiš? Ej! Prenosni bide, nemoj mišlju, pa, si normal? Vidi. E, pokvario sam. Zome! Igraš se sa stvarima koje ne smo si igrati. Igra, je. Dječko! Ludilo je kupatilo, baš je lepo. Valjda će Geđina kuća da izgleda upolo ovako dobro. Čija kuća? Geđina. Koji Geđina? Pa to je onaj rom kome ja zidam kuću jer sam dobar čovjek. A ovdje se vežba na nama. Aha, ovdje je trening, ovo je trening. Vežba je na nama i onda sad ide tamo. Ja se nadam da će tamo bude bolje. Sljedeća sol! Možeš sada... Ti si zapravo tiga, znaš. Ja sam pa vidi se. Sljedeća soba je spavaća soba gdje sam ja odrastao, gdje sam ja naučio sviran klavir, gdje sam ja čitao stripove mjesto da učim, gdje sam ja prvi put doveo devojku. Šalim se, nisam baš nikada... Da. Puna kuća puna kuća je bila gdje mogu i mogu da se stane. Šmeker, sin šmek, na leću. Gledaj, sam nije bilo ovako kad sam odrastao, nego onako delio s onom budalom. Kako bi ti upropastio da je bilo... A sam misli, Pavle i ja ovdje ovako spavamo, brate. Sad sam siguran da će dobiti brata. Dosta si me toku, dok sam bio mali, sam mogu te nogutio. Nisam dosta očigledan. Šalim se, šalim se. Kako ocu tako hoći? Vidiš, njemu ne smeta zašto je svjesno da sam jači. Aj ti nemoj da se preži. Gledaj koliko dobar stan, ej, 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 gledaj! Nije stan, to je orman. Dvore za publiku, ono, 50 plus. Po ovom neradu. Imaš to. Aaaa, kako sam ja glup. A što ti mene prozivaš? Nemoj ti uzem sad sve ovo što sam rekao. Uzmi, nosi. Uzmi, nosi. Ovdje ima da čita, tata, što čitaš sada? Krimić neki. Opa! Pre nego što umre da napravi neki kriminal. Ne znam šta je ono, uglavnom u ramcu stavljaju slike, a ne... Jeste, jeste, važi, važi. A, ludilo. Umetničko belo. Belo na belo. Umetničko belo.
Ja tako, kevo! Malo mi je boja plava. 9 od 10, fali mi neke neonke, neko ludilo, malo, znaš. Nije završeno, iza tamo u onim rupama. U onim rupama mora... Idemo u sljedeću sobu, a to je dnevna soba. Pa to je kao, pošto je ovo ta soba, znaš. Za pevanje. Gde ne, gde tata, znaš, ono svoje... Ono pravi, ono njegovo, znaš. Stavili smo ovdje za gosti, izvolite, sedite gosti. Ne ti, ti si gost, ti si naše dete. Ja sam rekao, ovdje sam fali neka ikona. Ovdje treba moj portret kao... Nenametljivo. Nenametljivo, moj portret ovdje i kao baština bake praseta. Na mesiganoj ploči. Na mesiganoj. Ukusno i jednostavno. Da, skromno. Ali, ne mora mesigana, nek bude zlatna. E, pa ajde. O, ne, dobro. Možemo i Rolex da stavimo tu. Rolex. Da ga okačimo, evo. Sa Rolexom onokrom. Da. Poslije kupatilo, ovdje se dešava magija. Ovdje tata kad uđe, uživa sat vremena u svojoj kadi, brčka se ovako mišiće, svoje bicepse maže. Ajde, bre, da malje... Bolje mi je ono, baš. Ti nemaš osjećaj za retro, ovo ti je kao film. Ali lepo je, ne, lepo je, gledaj ovo. Dalmatinci priča, kada ludilo, ovo je nova kada, je li tako? Nije, nova kada, vidite, stara kada. Ali gledaj onu slavinu što je dobra, kao telefon onaj. Halo? Ček. Ne, fuj, gade. Pa ovdje, čekaj, kako ovo? Ovdje legneš, ne možeš se nasuniš lepo. Šta je uradio? Šta si uradio? Šta je uradio? Ispao mi je telefon, da je dobro telefon, nismo ništa strašno. Kao, dobro je, nije kičma. Pa mislim da sam baš se previše nagu unazad. O Bože mi... Ali baš niste napravili ovo praktično da... Šalj, uđe i po odmah propasti nešto. Odmah sljedeće da kupuješ, mislim. Ja tako se... Gle, ludilo, ovo je kao pre 20 godina. Ludilo. U svakom slučaju, da, kako ste zadovoljni ovim učinkom svoga sina? Pa solidno si ovo napravio. Veoma. Aj malo, pričajte koliko sam dobar čovjek. Veoma smo zadovoljni, sine, okay. Zaista. I to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Dobro si napravio, dobro. Lajkujte ako se svidio i ako nije. Stani, lajkovat ćemo. Subscribe-ite se, postavite čarunuka. Institucije nekakve, najveće, naj... Naj... Najstabilnije. Jaj! Naj... Jaj! Dve zreći strani... Najjače. Institucija na... Na? Na, na, na... Najjače institucije na? Na balkonu. A mi? Molim? A mi? A mi? A vi? Ško mi? Ovi i ja. A mi su jedan sljedećem klipu. Klipu? Ko se vidi u sljedećem klipu? Što će opet? Nemoj, molim se, želim.